Došli smo u selo Sakule, malo slatko ušoreno mesto, tik do Tamiša. Pre jedno 30 godina čobani iz ovog mesta odlučili su da naprave jedan događaj u čast svojih ovaca, kojih je tada bilo preko 6.000. I tako su nastali, sada već nadaleko čuveni, ovčarski dani. U kraju mojih predaka u Lici, ovce i druge životinje zovu se blago. Tako da, što se mene tiče, ja sam vas dovela na manifestaciju o blagu. Srbo, očuvali ste se tolike godine. Šta je razlog tome i kako to danas izgleda u odnosu na onu prvu manifestaciju? Pre 27 godina, 1997. godine, otprilike, prva počela ta druženja ovčara i stočara, smo mi shvatili da ima dovoljno ovaca da mi možemo to da organizujemo. Na ugled, na prethodna mesta koje su organizovali, kaže, zašto ne bi i to mi organizovali? Ono su naši očevi, dedaci se skupili, dogovorili i prva ta manifestacija počela skromno. Znači, to je bilo samo druženje ovčara za vreme večere. Čisto da se upoznamo, da se družimo, evo onda je svaka godina naredna napravila nešto novo, pa smo došli, eto, do sad, znači, da to bude smotra ovaca, da kažemo da je to onaka preteča Novog Sada, sajma. Znači, ovde sad današnje ovo vreme stvarno nije pogodalo tome, ali tu bude preko 300 ovaca izloženo od kategorije jaganci, šilježa, dovce. Kako je to nekada bilo? Koliko je bilo najviše ovaca da vi pamtite? Ja ne znam da vam objasnim, da vam pričam. To je bilo puno jako. Bilo je u našem ritu, u Banteleku, 22 kolebe. Znači, 22 čopora je bilo. To bi, koliko bi to moglo da bude? Da, bilo je 10.000 ovaca. Da, najmanje, sigurno. Bilo je ozbiljnih čobana koji je morao da zna bar tri fakulteta. A oni kažu ovako, čoban, pa šta to, to nije ništa. Ne, on je morao da sprema sir, da kuva njemu hranu tamo, pošto nije imao. Da sprema sir vrhunski koji je stizao na zeleni venac za balone pjesu u Belgradu. Ja znam za čuveni, sir. Polčin, sir i sakula. Tako je, i sakula. Morali su da znaju da kuvaju, da bude veterinar, jer tamo nije bilo veterinara na pašnju. Mora sam da leči, da udara nekcije, da maže očuge, da maže šepavost. Da prepozna da li je neka ovca bolesna. Pa mora u 600 da poznaje svako jagnje. Kako će kad mu, jer to je bilo više gazda u čoporu što su čuvali. Ma koja mora tri da zna fakulteta, to je 10 fakulteta. Mora je da zna, mislim, mora da zna sve. Da zna, da zna atar. Gde sme da je tera ovce, gde ne sme, da poznaje svaku njivu u Sakulama. Kako su danas mladi organizovani kada je u pitanju ovčarstvo, koliko imate ovaca, da li je to isplativ biznis i da li se on uopšte može raditi bez ljubavi? Pre svega, mora da postoji malo ljubavi. Da nekog voliš, mora da ga i održavaš i da ga čuvaš. Mladi, pa uglavnom je to išlo s kolom na kolom. Znači, ako je moj otac držao ovce, držao sam ja, sad prihvatio to moj sin i tako se to nastavlja. Znači, ali je smanjeno to dosta. Većina sad sakunja prelazi na govedarstvo. Jer kod ovce imaš ti reproduktivni period koji traje, na primjer, jagnje, tu se ovca ne muze, a kod krave ti imaš non stop mužu i već je priliv novca. Tako da su sad stvarno pravi zaljubljenici ostali koji držu ovce. Ima tu par ljudi u Sakula, jedan domaćin ima 600 komadi ovaca, a ovi drugi imaju tu nekde oko 100 komadi, a ja trenutno imam 10 komadi čisto za svoju neku, a dok mi je otac bio živ, znači bilo je tu 420 komadi u jednom momentu. Pokazivali ste mi ovde kuće po nekoliko spratova koje su sve napravljene zahvaljujući ovcama. U Sakule je trebalo zamesti u centru spomenik u ovci. Mnoge kuće i mnogu decu su iškolovali i odranile i dovele na pravo put. Puno zemlje su nakupili od ovaca, mašina, traktora i toga. Evo emisija Čuvajmo svoje pokreće inicijativu da se u centru Sakula odmah ode do crkve napravi spomenik ovci.
Evo, sledeće godine na sledećoj manifestaciji hoćemo da vidimo spomenik. Bobane, držim vas za reč. Da. Insistiramo na tome. Koliko ja volim ovce. One su meni nekako simbol mira, spokoja, nekog blaženstva. Vidite kako je ona umiljata. Pogledajte, ovo je neverovatno. Zlato je i njegova porodica se čitav vek bave pastirskim poslom. I vaš pradeda, i čukun deda, i deda, i otac, i vi, i sada sin. Pa koliko je to vekova? Pa, možda više 100 godina. Preko 100 godina? 100 godina, sigurno. Nikada niste odustali od ovaca? Ja, kasar, nikada nismo bez ovaca. Jedan dan. Kako izgleda onda jedan vaš dan? Evo vidim da vas ovce slušaju i kučići vas slušaju. Tako smo navikli. Ljubav prema ovci, volja. Koliko to ima posla? Mnogo. I da muzi, da šišete, da mašti, da jagnite, da pelcete u šuge. Ima tu mnogo posla, da se muzi, da se siri. Pa je se sirilo ovce, mleko ovci. Sir nosi 30 godina u Belgrade, 40 sirilo sam. Sira koliko hoće, suruci, ranimo svinja. Ima tu i para, ima. Ima para? Jagnje ovce, ima para. Od tog živimo. E pa to mi je drago da čujem. Nešto i stvarimo, više sad čovjek od spratne kuće prejede vas, spratne kuće, zemlje, ovo kupali iz mašine. Znam, kažu, svi ovi što po seli imaju velike kuće, to su i momce napravili. Sve od ovac. Koliko je država zainteresovana da vam pomogne u očuvanju ovog biznisa, da kažem? Prosto ne možete uvek i samo sami. Ne možemo sami, mi to. Imamo mi premije tu i za mleko i za prvoteljke, imamo i za ovce, ja mislim da je 7000 po ovci i 2000 dinara po jagnjetu. Svaka ta ovca mora da bude omatičena, obeležena, da se vodi u knjigama, da bi mogla premija da se dobije za nju. Da ova naša država Srbija nije bila u tim sankcijama i tim problemima, da bi možda mi bili jači možda od te cijele Evrope koja sad postoji. Stvarno? Ba ja vam garantujem, 100%. Po ovčarstvu? I po ovčarstvu i po ratarstvu, jer mi smo vrijedni ljudi. Pogotovo Vojvodina i, da kažem, i cijela Srbija. Znači, da nismo imali problem sa sankcijama i sa tim svim peripetijama, ja mislim da bi Srbija bila mnogo jača od cijele Evropske unije. A kad čujem ovaj zvuk zvona, vrati me u detinjstvo jedno 40 godina unazad, jer ovaj zvuk me je budio kod mene u Ličkoj Kaldrmi. Negde ujutro oko 6-7 sati ovce i krave lagano, uglavnom same, krenu na pašu. Neverovatno kakva je ovo životinja. Potpuno neverovatno. Vidite, ona se uopšte ne plaši. Ona hoće čak i da se mazi sa mnom. Ljubavi. Pa gde ljubav? Mast od Jazavca, pa nismo mogli, a da ne popričamo malo o čuvenoj masti o Jazavcu. Ovu mast prvi put ja i supruga smo počeli da nabavljamo. Imali smo problem sa najstarijom ćerkom koja je imala bronhijalnu astmu, kažem, znači taj zdravstveni problem. Doktor jedan nam je preporučio, znači da najbolja preventiva i najbolji prirodni melem za tu vrstu bronhijalne astme koja ona imala u to vreme je upravo ta mast od jazavca. Jazavac jede više od 80 vrsta biljaka i korenja u prirodi koji se koriste u medicini. I samim tim topljenje tog njegovog sala, sve te zdrave supstance ostaju u toj masti i zato je ona lekovita i zato to nije ni jedna druga životinja nego jazavac. Ja
Ja kao pčela na med, gde god su kolači, eto mene. Ali stvarno nisam mogla da odolim, a da ne sim ovu finu gospođu iz Crepaje, koja je želela da nam predstavi najstariji kolač i najstariji recept u Banatu. Jesam dobro rekla? Odlično. Mi smo Udruženje žena Crepajke, osnovano je 2016. godine i nakon godinu dana našeg aktivnog rada dobili smo članstvo u UNESCO Federaciju klubova Srbije, kluba Beograd, i tad smo oštampili knjigu Starinski recepti, gde je autentični, koji su autentični i gde su isključivo mere na kašike, šolje, sastojci su oni tradicionalni, i s obzirom da je knjiga očuvanje baštine, očuvanje gastronomije, očuvanje naše tradicije, uvrštena je u najvećoj biblioteci u Americi, u Vašingtonu, kao glavno. Imamo u planu da štampamo i tu knjigu Starinska jela, jer trebalo bih da to sve utaničimo i da ja se nadam da ćemo je ovog leta štampati. Samo da vam kažem, ovo je najstariji recept na Balkanu. Ja mogu sada ukratko da vam pročitam. Jedna šolja masti, jedna šolja šećera, jedno celo jaje i dva žumanceta. Sve to promešate i napravite, recimo, ovaj oblik. Naravno, ide brašno, bez toga ne može, po potrebi sami primetite. Ne može, čim je jednostavno, mora da bude lepo. Ljudi moji, ovde se sve izmešalo. I blenje ovaca, i njakanje magaraca, i lave špasa, ali prednjači i dominira smeh. Sve vrca od neke fenomenalne energije i ja već sada vidim da ova ovčarijada obećava. Ankice, vas neko učio kako se rodila ova kreativnost? Pa, ste gledali preko interneta? Baka prenosila znanje? Ne, nešto sam gledala preko interneta i tako sam počela, počeli smo sami da radimo. Imamo korpice, ove jaja, ovu korpicu sam lično ja radila. To je moj ručni rad. A od čega vam je ovaj, ovaj konopac? Kanapa. Da, ovo je preslatko. Ima tu ženice koje su u drugu radili, evo ovako. Ima pa koliko vam treba vremena, recimo, da napravite jednu? Pa za ovu korpicu mi je trebalo minimum dve nedelje, možda i malo više. Boga mi dosta. Jer to treba da se suši, na balonu se navija. I zapravo vas pitam koliko košta, stvarno. Ako neko potroši dve nedelje na ovako nešto, koliko? 1.500 dinara. Ovo je stvarno. 1.500 dinara. Stvarno? Ovo se isto sve ručno radi, tako da i onda dođemo do takve ideje, dođu i drugi do drugih ideja, pa onda sklopimo te ideje svi zajedno i tako radimo. Imamo evo, Melanija ima fenomenalne ideje. Ima ideje, super, ovo je za Uskrs jedna korpica. Da, evo jedna korpica, ovde stavimo jaja. Tako jeste, je, da. Možete. Evo da demonstriramo evo kako to izgleda. Ovo je dokupaš, radimo i dokupaš. Evo ovako imamo, ovako. Da. Jednu kokicu, isto je to ručni rad. Tako je. I tako, dođemo do raznih ideja. Evo, ona ima ideje. Melani, otkud ideja za ove igračke? Pa to je izgleda tradicija naše porodici. Moji su heklali, onda sam ja od detinjstva naučila da heklam. Pa tako, kako se zove, imate decu, pa onda decama nešto, te bluza, te ovo, te ono. I tako sad u poslednje vreme sam počela se bavim sa igračkama. Melanija, koliko vam treba vremena? Boga mi, ovaj zeka nije mali kad se malo pogleda, ima ovde posla. Bar bih ja tako rekla. Jedno, dva, tri dana. Ali da se radi non stop. Znate da je heklanje inače proglašeno za jednu od meditativnih disciplina. Yes. Kažu da je izuzetno značajno za mozak, za razvijanje moždanih viljuga, da je dobro za prevenciju demencije. I da žene koje heklaju su smirenije, staloženije, u većem kontaktu sa sobom. Tako da ako vam hekla ne prija, verujte da to ima i svojih zdravstvenih efekata.
Trenutak je pravo vreme za ulaganje. Ako želite da ulažete u vaše gazdinstvo, možda je dobar trenutak da razmislite o povoljnim poljoprivrednim kreditima koje nudi Banka Poštanska štedionica. I raspitajte se u više od 200 ekspozitura širom Srbije ili Republike Srpske. Četiri generacije su svoj siguran dom pronašle u Sakulama. Vekovi su se smenjivali, ali njihova ljubav prema ovom mestu je ostala ista. I Sakuljani, pored toga što su vredni, oni su i pošteni i održavaju obećanja. Vesna nas je pozvala i mi smo došli u njen dom. Vesna, već sam vas tamo videla da nas čekate na kapi. Da. Hvala vam puno što ste nas pozvali. Izvalite. Jao, kako je toplo, pa još miriše vatica. Šta ste sve pripremili? Pa Vesna. Ovakvu dekoraciju nismo još imali prilike da vidimo. Od kad radimo emisiju Čuvajmo svoje. Hvala vam puno, niste trebali. Evo, svi su tu. Svi, evo je četvrta generacija, je li tako? Tako je. Došli smo kod vas zato što ste vi praktično sinonim ove emisije. Na neki način vi ste ovde od rođenja, ovde ste se udili, ovde ste odgojili vaše sinove, sada evo i vaše unuke. Kako je živeti u ovom mestu i šta je to što je vezivno tkivo vas i ovog mesta? Ovde je lepo živeti. Znači, ceo život živim ovde. Ovde su mi roditelji, moja deca. U suštini, moja cijela porodica, svi moji prijatelji su ovde. U suštini, nikad ja nisam ni želao da živim u gradu, ali naravno, sila prilika, radno mesto, fakultet, su to bili uslovili da bi mi bilo lakše. Nakon tih 10 godina pojavljuje se situacija gde ja dobijam poziv iz mog rodnog mesta da počnem da radim. Naravno, ja u tom trenutku nisam znao šta ću i odlučio sam da prihvatim, naravno. Bio je to veliki izazov za mene. I nakon 10 godina ja pristajem da radim ovde, znači gde sam i dan danas. Ja sam radila 10 godina u frizerskom salonu u centru Beograda i onda se udala, odlučila da ostanem ovde. Jedno dete, drugo dete i više se nisam ni vraćala za Beograd. Čak sam sada odlučila da otvorim i frizerski salon ovde u Sakulama. To je sad sve u procesu, ali eto, nadam se da će biti sve u redu. Volim život na selu, navikli smo, volim da deca odrastaju ovde. Nisam ni pokušavala da menjam. Niste ni razmišljali da menjate. Ni razmišljala da menjam mesto. Znači, deca su rastla, ja sam se zaposlila, suprug poljoprivreda. Među vremenu počeli smo jedno i drugo svi da radimo. Deca se školovala, vraćala se, ostajala, ženila se, rađala. Milane, vi ste završili ekonomiju, ali ipak ste odlučili da ekonomišete u vašem domaćinstvu i da se bavite poljoprivredom. Jesi. Jeste se ikada pokajali zbog te odluke? Pa nisam se pokajali. Radim svoj, sam na svome i to me je vuklo. Kaže dedovino i to me je vuklo uvek. Šta vas je zemlja naučila? Šta ste vi naučili tokom života? Evo, dajte nam neke smernice. Može li se živeti od zemlje? Pa može se živeti. Moraš biti uporan i vredan radan. To su osnovne stvari koje moraš da poštuješ i to je to. Ivana, jedna od zabluda, sigurna sam da je jedna od zabluda, jer sam ja odrasla na selu i znam šta znači selo, je da je na selu dosadno, da je jednolično, da je to u stvari kao mana sela i da grad zapravo pruža neke šire vidike i perspektive i daje neki sadržaj životu. Međutim, ja verujem da je to zabluda. Evo, vidim tebe, lepa si, imaš svoju decu koja su zdrava, imaćeš profesiju koju voliš. Grešimo li mi? Da, upravo ste. Mnogi ljudi misle da je u selu jako dosadno i zato teže ka gradu ili ka nekim možda čak i stranim zemljama, ali daleko od toga da je dosadno, grad nam je i tekako blizu. Svoju profesiju ću raditi ovde, pa nije ni bitno da li ću biti u centru grada ili u selu, opet radim to što volim. Tako je.
Spasenija je u stvari naša glavna domaćica. Vesna, ne ljutite se, zato što je zapravo Spasenija jedina zaslužna što smo ostali svi za ovim stolom. Udali ste se ovde, sinove ste odgajali ovde, unuke ovde i evo, hvala Bogu, i praunuke. Spasenija, kako ste uspeli to? Evo tako, što sam sve radila, što god je trebalo, vozila sam i traktor i kola, sve što je trebalo da se radi u poljoprivredi, radila sam u domaćinstvo, kuvala, sve što god je trebalo, sve sam bila ja tu, uglavnom, glavna. Da li biste menjali da živite na 9. spratu u 30 kvadrata? Ja nikad, ja sam to odlučio. Svaka čast ljudima što tamo žarjana, ja sam učio novo, slobodi novo. Dolaze li ljudi u Sakule, se vraćaju neki vaši drugari? Vraćaju se, vraćaju se i dosta ljudi sa strane iz grada dolaze, kupuju kuće. Zadovoljni ste tom dinamikom? Pa ja sam zadovoljno, da bude što više, da nas bude što više. I ja bih to volela i ja se tome radujem. I ova emisija u krajnjem slučaju tome i služi. Da im pokažemo da život na selu ima puno svojih prednosti. Neću namerno ni ja da romantizujem i da pričam da je sve fenomenalno, ali čini mi se da ima mnogo više prednosti nego što mi uopšte možemo da pretpostavimo. Jeste, jeste. Kako se rodila ta ljubav prema kuvanju? Tvoja mama mi kaže, od treće godine si voleo nešto da čeprkaš i da radiš. Pa jesam. Znači, ljubav prema hrani je to što je mene pokrećalo. Ja sam kao mali voleo da jedem, pod jedan. I na osnovu toga ja sam pripremao. Znači, kad mama sprema, ja gledam. Znači, sutradan oni odu negde, da kažem, na njivu. Ja uzem, napravim proju, tipa prvi, drugi razred. Oni dođu kao, vataju se za glavu, šta radi ovo dete? Ja pečem proju uveliko, dinstam tamo nešto, pravim, ne znam ja šta sam pravio u suštini. Eto, tako je to krenulo i šta ćeš da upisaš kuvar? I naravno, kada sam završio osnovnu školu, upisao sam u Beogradu u srednju školu, nakon toga visoku hotelijersku. Znači, sve sam to završio i tada dolazi ponuda iz hotela, tu u Kulini, znači naša opština Opovo. Ja prihvatam na mjesto šef kuhinja, dođem da radim. Jer sve ostalo je, da kažeš, istorija. Ostajem da živim u selu, jer je ipak ovo moje mesto, moja domovina, tako reći. Znači, uvek me je to nekako ispirisalo da ostanem da živim u selu. Znači, da budem svoj na svome, što bi rekli. Znači, da se ne selim u grad. Ja vidim da se na vašem licu ne vidi da ste vi u 9. deceniji. Mozak vam je perfektan. Rečenice su vam kao da radite na televiziji. Ten je kao da ne izlazite iz kozmetičkog salona. Ja se trudim da sve bude, da svima udesim. Da budu svi dobri i da budu svi zadovoljni. I jesmo tako, svi smo zadovoljni, svi. Unuk dođe, posluži mi šta treba, donese mi ogreve, drva, sin isto tako. Svi me slušaju uglavnom za sada. Otvorim sinu kapiju, zatvorim, tu su mašine, sve. I on radi poljoprivredu. Ja lično sam zadovoljna, prezadovoljna. Znači, moje deca su moj motiv, moja snaga, moja volja. Znači, oni mene pokreću, oni meni ne dozvoljavaju da ja padnem. Znači, oni mene podižu. Mi u velikim gradima nemamo velike trpezarije, svi imamo neke male šankove da bude moderno i retko kad imamo priliku da sednemo i da se ovako družimo, a vama je ovo svakodnevnica. I kao što sam negde ranije čula, na ravnom severu Srbije bregove u stvari čine ljudi. Njihova velikodušnost, njihovo gostoprimstvo, njihova hrabrost, njihovo poštenje. I nemojte misliti da su lale onako nekako spore i letargične. Ne, naprotiv. Vrlo su hrabri, vrlo su odvažni, srčani, naročito u čuvanju svoje zemlje, svoje tradicije, svog porekla i svojih običaja. Jednako, verujte, kao i Srbi sa juga koji znamo da su temperamentni i onako punokrvni u odbrani onoga što vole. Do sledeće emisije čuvajte i vi svoje. Lagano ili žustro, svejedno, u skladu sa vašim karakterom, jer poenta je na kraju uvek ista. Da se držimo zajedno i čuvamo naše nacionalno blago.
Thank you.